Ali gde je moj muž? Izgubio mi se muž. Ah, ti moj dragi. Znam da je ovo bio samo znak ljubavi. Ah, ukrao mi muž kola. Sad ćeš ti da vidiš kad te stignem. Nećeš me stići. Da li ste vi videli kako meni moj muž Incredible krade kola? Ti više ne voliš. Evo, izvoli. O, hvala, dragi. O ne, I'm greedy. Gdje su? Ovo kugle. Evo je, za mene. Dolazim u pomoć. Uspeli smo! Baci kosku mužu. Au! Evo i tebi bacim ja.